Može li nam Srbija iz 1914. pomoći da sagledamo Srbiju iz 2114. i šta nam se dešavalo pre 100, a šta nas čeka za 100 godina? To je tema 5. Vivaldi foruma koji je danas počeo na Mokroj Gori. Za odgovorom tragaju ekonomisti, filozofi, istoričari, privrednici, sociolozi i naša Milica Jevtić. Od Evrope ćemo uzeti nauku i tehniku, ali ne i njihov duh. Zemlja treba da neguje bratske odnose sa Rusijom, ali je nužno okrenuta zapadu. Ne bojte se, dobro biti neće. Ništa od ovoga ne bi bilo ni čudno ni upitno da na domaćoj političkoj sceni nije izrečeno pre gotovo 100 godina. Zašto su u Srbiji savremene parole od pre jednog veka? Zato što su i naše muke i problemi jednaki onima od pre 100 godina. Nažalost, veliki izazovi i spoljne i unutrašnje politike i situacije zahtevaju stalno nove fundamentalne odgovore koji su često pogrešni. Srbija se dugo godina vrti u krug, iako je jedna od najvećih izjava koja se često citira, izjava Svetog Save, da smo mi zapada, istok, istok na zapadu, onda smo mi tu ovde, desko i samo se vrtimo u krug. Prosto, svet je bipolaran, a mi nismo se opredelili. Očigledan pesimizam ekonomisti prevode u brojke. Srbiji treba stopa rasta od 9% da bi dostigla nivo iz 90. godine. Trenutno je, kažu, na nivou iz 1972. Iako mnogi tvrde da smo bitku za 20. vek izgubili, među istoričarima postoji optimizam za 21. Mi možemo da poboljšamo svoj položaj malo po malo. Problem je taj što ljudi imaju prevelike očekivanja. Znači, mi mali koraci, mala poboljšanja su jedino što možemo da očekujemo, a to mnoge ne bi zadovoljilo. Na relaciji 1914-2114 organizatori vide specifičnu pravilnost. Ima jedna anglosaksonska poslovica koja glasi: ako budemo radili onako kao što smo radili do sada, imaćemo rezultate iste kao što smo ih i do sada imali. Ako ne promenimo algoritam delovanja i odnos prema prvo sebi pojedinačno, a onda svi zajedno i prema društvu u kome živimo, imat ćemo isti uspeh koji smo postigli do sada. Sa Mokre Gore, mesta gde je namerno zaustavljeno vreme, nema previše svetlih pogleda ni na položaj Srbije ni na njenu ekonomiju. Nema ni odgovora na pitanje da li Srbija od zemlje obećanja može ikada da postane obećana zemlja. Ili neka takva replika. Za Dnevnik, Milica Jevtić.